Milane, odmah razgovaramo. Nećemo da se pripremamo, jer tokom tvog boraka često smo bili u kontaktu, slao si poruke, neke čestitke, na čemu ti zahvaljujem. Ti si ovih dana došao iz Katara. Moram da budem direktan i da ti kažem da volim ovakve razgovore, volim kada naši ljudi dođu negde iz belog sveta, a gde su radili nešto dobro, tako da juče smo se videli na utakmici i evo dogovorili da se vidimo. Katar. Pa, šta reći ono što bi rekli naši ljudi. Prvo, dobar dan, do vas da. Našo video, da smo svi živi i zdravi posle svih ovih dešavanja u celom svetu sa koronavirusom. Nadam se da će sve to proći, da je to i za nas već polako. Eto, ja sam u nedelju se vratio. Katar, jedna prelepa zemlja koja se izgrađuje zadnjih 15-20 godina, a unazad zadnjih 5 godina od kako su dobili ono svetsko prvenstvo koje će biti naredne godine od 18. novembra do 18. decembra. To je jedno veliko gradilište sa svim onim stadionima, ulicama, svim onim pratećim elementima koji prate sve te neke manifestacije, tako da mislim da će to biti najbolje organizovano svetsko prvenstvo. Doduše, nisam bio ni na jednom, ali po svim onim što se dešava tamo okolo, bit će verovatno najbolje. Jer samim tim što su svi stadioni u krugu od 40 km, to samo dovoljno govori o tome kakve će biti organizacije. Znamo kad je bilo rani u Ukrajini, u Rusiji, to je bilo putovanje po 5-6 sati avionom. Ovo će sve biti tu na pola sata. Tako da, s te strane tehničke, organizacije će biti verovatno perfektne. Se sve one strukture oko tog takmičenja pripremaju sve kroz neka takmičenja koja su bile i prošle godine i pretprošle. Oni su već imali te neke treninge oko organizacije navijača, prevoza, funkcionisanja metroa, autobusa, svih onih bezbednostnih mera koje su bile oko stadiona, tako da sve će to verovatno biti na vrhunskom nivou. Sad o tebi. Ti si pre Katara takođe, sećam se, bio u nekoj od zemalja. Je li tako? Bio sam isto u Kataru, samo sam bio u drugom klubu, u Dohi. Sam bio u drugom klubu, u Šamalu, sa Marijanom Živkovićem i Darkom Novićem. Mi smo bili tad 6 onih meseci i tad je uspostavljena, da kažem, neka saradnja sa Tadijom, sa Draganom Tadićem, koji je čovjek iz Rijeke, koji je bio u Mezemiru u ovom klubu u kojem sam ja sad, on je tamo bio 5 godina i mi smo uspostavili saradnju i onda se dogovorili da čim se uprazni to mesto kondicionog trenera, da će da me on dovede tamo i da sarađujemo. Ko je taj klub? Ovo sadašnji klub je Mezemir Sports klub, član prve lige Katara, tako da sam, eto, zadovoljan svim onim uslovima, načinom tamo kako sam došao, svim tim pratećim uslovima. Stvari za trening su perfektne, svi uslovi za trening, pomoćni tereni, rekviziti, sve ono što je u mom domenu. Kad si došao, dobro, nije ti bilo prvi put, ali nova sredina, nov ambijent, šta je bilo tu najvažnije snaći se? Pa, ajde, ja sam već znao tu strukturu, neki način funkcionisanja tamo u Kataru, ali veliki problem je bio što posle mesec i po dana su sklonili Tadiju, Dragana Tadića, trenera, jer nešto oko neke taktike nisu bili oni zadovoljni sa njim i onda su čoveka sklonili. Ja sam onda već tu, da kažem, to je bilo već malo prvih 20-ak dana posle promene trenera, šta će biti, kako će biti, ali eto, ja sam, da kažem, svojim radom i nekim tamo delima koja sam uradio oko kluba i sa načinom treninga i šta će biti ako se ovako trenira radi, onda sam, eto, postigao te neke svoje pozicije da ostanem u klubu i narednih 8 meseci i da dobijem još jedan ugovor za narednu godinu. Kažem, da, dobio si ugovor za narednu godinu. Za narednu godinu. Jer kod njih sad kraj sezone? Da, ili kako? Kraj sezone je bio, jer kraj sezone je zvanično kada je finale Emir Kupa, to je vrh onih svih takmičenja i posle toga su svi treneri igrači na odmoru i onda su svi igrači treneri dužni da od 1. jula budu u Dohi i onda polako krenu sa pripremama svi klubovi. To znači da se vraćaš kad? Pa 30. juna se vraćam i onda tu krenu, oko 10. jula bi trebali da krenu pripreme, posle toga svi klubovi idu na kampove u Tursku 3 nedelje, jer je zaista velika vrućina u Dohi u to vreme, 50 stepeni i velika vlaga,
i onda se ode na 3 nedelje da bi se normalno treniralo, da bi moglo 2 puta dnevno i tako dalje. Znam neke naše, pomenuo si visoku temperaturu. Znam da Slavoljub Pavlović nije mogao da izdrži, da. Sećaš se i vratio se. Kako si ti prilagođavao toj klimi? Pa, u sve to bila i korona. Da, a prve godine kad sam otišao, ja sam baš otišao 1. jula i onda je bio taj odmah susret sa 50 stepeni, uveče kad smo imali trening bilo je 37, 8, 40. Hladovina. Hladovina, da. A, nije problem kad je velika vrućina, kad je vlaga onda je stvarno zaista to. Teško. To se onda diše kao na slamčicu, to je voda teče. Ti si usavršio ovaj posao, imaš i brata koji je kondicioni trener u Beogradu, da, Filipović, da. Tako da ste dostigli neki nivo. E sad, da li je bilo potrebno nešto menjati tamo u pristupu, u odnosu, u načinu rada? To je privatni klub i tu nema hoću neću. Da, tu su uglavnom su svi ti igrači koji su igrali godinama, mi imamo pravo da dovedemo 5 profesionalca i to su već igrači koji su navikli na neki visoki standard i treniranja i rada i nema problema sa njima. Već sad sa tim domaćim igračima je uvek malo problem, pošto su oni svi iz bogatih tih porodica i njima novac nije na prvom mestu kao nekim drugim igračima ili ovde u Evropi. I onda uvek moramo da nađemo neke modele načina kako ćemo da treniramo. To je bilo i ovde. Nih mnogo ne umorite. Da, tako da i ono, moramo da vodimo kolika je temperatura računa i da li je ta vlažnost. Sad kad sam došao, bilo ono problema sa koronom kad nisu 5-6 meseci trenirali i zato su uvek moramo da se prilagođavamo tom timu igračima koji imamo da ne bi došli u neku situaciju sa povredama, pretreniranošću. I uvek, kažem i ovde dok sam bio svih ovih godina, jeste da je gro igrača bilo ovde i da su prošli sa mnom neke pripreme, ali kad dođu ovi novi, onda su uvek imali malo problema na prilagođavanje i zato smo sa njim uvek morali ono da radimo postepeno, da ne bi došlo do povreda. Tu je bila razlika, imali razlike u načinu poimanja fudbala, razumevanja, pristupa igara, šta je za njih najvažnije? Pa, verovatno, možda pre, ne znam, 20-ta godina je bila ta situacija da njima samo to bila igra, ali onda kako su krenuli da dolaze ovi evropski treneri i igrači, tamo da. Je bio, na primjer, i Raul kao igrač, bio je i Ćavi kao igrač, sad je trener, i mnogo trenera, malo pre smo i pričali, tu je Slaviša Jokanović bio u Grafi, tu je Nebojša Jovović, Crnogorac iz budućnosti Podgorice, tu je Sabri Lamuši koji je igrao za francusku reprezentaciju, koji je igrao u Engleskoj, da. Tu je bio, sad se opet vratio bivši Mourinhov pomoćnik Rui Faria, sad je u Kataru i Laurent Blanc je došao zimus u Ryan klub. Francuza. Tako da se ta cela filozofija i način igranja već menja, dosta se menja i prilagođava se ovom evropskom i svetskom nekom trendu fudbala. Kako gledaju na naš fudbal? Dobro, oni su otvorili granice, dolaze i mnogi drugi, da. Ali kako gledaju na naš fudbal? Vi ste tamo dobri ambasador, ima dobrih trenera naših tamo. Pa da, cela, da kažem, ta ex-Jugoslavija je na dobrom glasu. Tu su bili i Džemaludin Mušević, i Zoran Đorđević, i da li bio i Hadži Begić, i Mehmet Baždarević je bio neka trener tamo. Tako da cela ta plejada svih naših trenera iz ex-U dobro stoji, dobro se kotiruje. I dan danas, i onako, jeste danas je sad možda manje, ali kad god kažemo da smo iz Srbije ili iz bivše Jugoslavije, svi se pohvalno... Da li ima fudbalera naših? Kako gledaju na to? U mom timu je bio Sebastian Antić, dečko iz Rijeke, ali koji je već 5-6 godina u tom svetu bio i u Jordanu, u Iraku, u Tunisu, tako da se on već prilagodio, ima i tu Azijsku ligu šampiona sa jednim klubom iz Jordana. Ali malo trenera, malo igrača ima sa ovih podnemlja. U jednom klubu Šahanija tu je bio Nigel de Jong, čuveni holandski igrač koji igra u Milanu, igra u Manchester Cityu. Tako, a tu je još jedan igrač iz Rumunije, da kažemo naš sused, ali generalno malo igrača sa ovih prostora ima. Sporazumevanja na engleskom? Na engleskom, svi tu, znači na engleskom. Ovi koji su sa francuskog govornog područja, Tunis, Alžir, Maroko, oni možda malo više koriste francuski, ali engleski taj koji se najviše koristi. I onda sad mi tu usput za ovih godinu i po dana, ja sam već i naučio neke osnovne izraze arapskog za trening, tako da u principu nisam mnogo učio, ali kroz rad... Vidim, Zvezda je napravila Deki Stankovića na širok tim.
Da. saradnika. Kako je to kod njih? Šta Isto. se imaju, koga ima, ima analitičara, ima ovi koji Sve. snimaju, lekara i tako dalje. Ovde Jesu i tu iskoračili oni ili... Jesu. Ovde je iskorak taj što ovde naš trener i ceo taj staf i medicinski deo plaća Ministarstvo sporta. Medicinski deo je pod Aspetrom, ova bolnica da? Koju je Nebojša Popović osnovao pre 20 godina. Rukometaš iz Banja Luke. On je bio operator, odličan hirurg. Da, i on je tamo njima alfa i omega, koji je sve to stavio na noge i ta klinika Aspetar je sportska klinika gde naši futbaleri, svi koji imaju neke probleme tamo, idu na oporavak i na lečenje, a treneri su svi na ministarstvu sporta. I onda klubovi su sa te strane zaštićeni i nemaju te neke troškove i ovo je sve sigurno. I onda Ministarstvo sporta je sve postavilo to na te zdrave noge, da je ceo taj glavni trener, pomoćni, kondicioni, trener, golman, analitičar, da je taj ceo stav baš ono full kao u Evropi. Možda nije sad 10 trenera, ali smo nas petorica tamo na treningu. Ono što poslednje godina jeste da se menja, ali prvi utisak je bio da ti futboleri iz tog sveta, da su fizički jaki, spremni, da su taktički i tehnički bili slabiji. Međutim, sad vidim da nema velikog kluba svetskog u kome nema fudbalera iz tog sveta. Da, ovi momci, igrači koji su poreklom iz Afrike, Sudan, Gana, Nigerija, zaista su, ono, fizičke predispozicije su im perfektne. Sad oni svi malo, im je slabija ta taktička priprema, jer niko ne voli sad da stane pa da baš ono perfektno radi da. Tu tehniku. Oni više vole da igraju u futbol na dva gola, ta taksima takozvana, na dva gola da se dajte podeli loptu. To. Dajte loptu. Ali onda mora i jedan deo treninga ili u tom nedeljnom mikrociklusu da se posveti i taktici. I onda su sa te strane malo tehničko-taktičke slabi u odnosu na Evropu. Jer su u Evropi ipak više... Jesi zadovoljan njihovom pripremljenošću za utakmice? Jesam. Znači mi imamo sad i ovaj da koristimo GPS stats, tako da možemo da imamo kontrolu treninga svaki dan, obim, intenzitet, brzinu trčanja, tako da možemo i da prilagođavamo i da ih odmaramo i da pravimo dobar da. Mikrociklus. Što se tiče tih savremenih, da tako kažem, skalamerije, da. Pretpostavljam da su daleko otišli u odnosu na nas. Ajde, možda Zvezda, možda Čukarički, Partizan. Imaju Zvezda, Partizan, Čukarički, Voždovac, imaju taj Vojvodina, imaju Stac i Katapult, to su ti GPS sistemi koji se koriste u današnjem svetu, tamo je taj Stac. I svi klubovi to imaju, uz sve one tehničke elemente koji su oko kluba, zaista je to na vrhunskom nivou. Svaki klub ima 3 do 4 terena za trening. Tako i mi imamo u našem kampu, imamo 4 terena za trening. Prirodna trava, veštačka? Prirodna trava. Evo sad i nama, oni sad imaju zadatak da 32 terena spreme idealno za svetsko prvenstvo za treninge, gde će dolaziti ove reprezentacije za trening. I naš ovaj glavni teren za trening su... skinuli svu travu, svu drenažu, onu elektroniku što je za polivanje vode, sve su to skinuli, sad prave to novo i onda to neće se koristiti narednih godinu dana da bi bilo perfektno za reprezentaciju. Jeste bila korona, interesuje me kako interesovanje za fudbal, sigurno da nisu mogli, pretpostavljam da se nije moglo na utakmice, ne znam da li su sad malo... U jednom trenutku je bilo gledalaca pa su to zaustavili, jer se malo povećao. Mi smo do januara, tamo krajem januara, imali otprilike 100 novo zaraženih, tako je bilo tih zadnjih 5 meseci, onda se to malo promenilo, pa je stiglo sad nekad u martu, aprilu do 800, ali evo već juče isto to opet palo na 130 i tamo su malo rigoroznije mere nego ovde. Mi smo iskačemo iz fudbala, ali... Da, nosili smo maske i napolju, i unutra, i u kolima, svi su morali da nose maske, mi smo non stop testirani, ja sam preko 35 puta testiran pre utakmica. Prvi smo primili te vakcine, još u februaru je krenula ta vakcinacija za klubove, da bi mogli da funkcionišemo normalno sa treninzima. Tako da, eto, s te strane je isto ta korona mnogo malo odnela ljudi tamo, mislim, malo ljudi umrlo od korone, jer su, eto, da li su ljudi otpornili su, ne znam, već taj soj virusa koji je već... Dobro, i visoke temperature. Da, i visoke su temperature tamo, sad možda i to pomoglo.
i velike su kazne što se tiče toga ko ne nosi masku, ili mi smo imali one aplikacije Teraz, imamo ih i danas, koja je zelena, crvena ili žuta. Žuta je karantin, crvena da si bolestan i zelena je da si zdravi. Ako te uhvate na ulici sa crvenom ili zelenom, odmah se ide u zatvor, nema tu... U zatvor? Tako je, ide se odmah u zatvor i plaću se velike kazne. Katar će biti domaćin svjetskog prvenstva, ne. Jeste to bilo nekih istraga i tako dalje, ali to sad više nije bitno. Je svuda bilo. Kako je interesu... da. Kako je interesovanje saveza države da se Katar pripremi da ne igra samo onako neku provizornu ulogu? Što se tiče malo pre bilo oko navijača, kad se igraju ti lokalni derbi, Rajan, Arabi, Al Sad, tu je puno, po 10-15 hiljada ljudi na stadionu. Tako. Što se tiče ove pripreme za svetsko prvenstvo, ja mislim da će biti na vrhunskom nivou sve. I od, ti kažem, i prevoza... I ne, mislim na reprezentaciju Katara. A reprezentacija Katara se ozbiljno priprema i sad su, oni su ušli u ovu našu grupu sa Srbijom, Portugalom, da se spremaju da igraju sa tim evropskim ekipama, da bi što više igrali sa evropskim ekipama, da postignu što veći nivo. Oni su zadnjih isto nekoliko godina napravili dobar potez sa trenerom iz Španije, sa Čavijem u fudbalu, u Al Sadu, i to je to gro reprezentacije koji su pod evropskim trenerima i oni su već uzeli... Kombinacija dosta... njihovog i evropskog fudbala. Tako da im je reprezentacija već na dobrom putu da postane dobra selekcija. Kao što su i u rukometu imali pre 5-6 godina svetsko prvenstvo i bili su drugi na svetskom prvenstvu. Oni su napredovali i u rukometu, strašno. Mirna, tvoja rođena sestra, i u tom svetu također. Da, ona je tamo u Košarci, već su tamo 12 tu godinu, ona je u Košarci i radi sa nacionalnom selekcijom ženskom. U različitim gradovima ste? Pa to je sad, da kažemo, Doha ili kao Pirot, pa je onda to Tijabara, Pazar, gore Nova Mala Kasarna. Komšije ste? Komšije smo, mi smo tu na 5 minuta kolima, ja sam u tom Al Sadu, gde je taj Al Sad stadion, taj kompleks, tako da, eto, tu je sve blizu, pošto je sve tamo kolima i sad su tu sve novi bulevari, ulice, kroz centar grada se vozi 100 na sad, pošto su 4 trake, tako da je... Mirina porodica sela je tamo, deca su tamo? Deca su tamo, odnosno starija ćerka je u Americi, ona studira u Americi, mlađa igra košarku, trenutno je ovde u Pirotu, trenira sa ovim devojčicama iz gimnazijalice, igra utakmice. Tako Mirna je u savezu njihovom, gde je? Da, u savezu. Zet? Zet, on radi u školi, on je bio i u rukometu, pa sad evo već 2 godine nešto ne radi, tako da... Oni su tamo već dugo. Pa 11 godina tamo. Su u Kataru i 3 godine su bili u Bahreinu, tako da su oni već 14 godina u tom svetu i tako tamo su. Tvoji ugovori su na koliko? Pa trenerski ugovori su na godinu dana, tako da se to sad... Mirno je već tamo, oni su profesionalno zapošljeni. Da, tamo. Oni su profesionalno zapošljeni. Drugačije, tako da, kao sam te pitam šta s porodicom, ipak ćeš... Biti pa tamo, pored... Trenerski ono posao što kažu, koferi su uvek spremni, tako da i taj nije to garantovani ugovor, ako imamo normalno možda loše tako rezultati, je, nešto, tako da starija čerka je na studijama, mlađe ovde u školi, tako da nema baš... Jesu dolazili, te posjećaju? Pa sad nisu zbog toga što je bila korona, pa su bili ti protokoli sa karantinima i baš je bilo teško za ulazak, ali nadam se da bile su prošle godine. Tako da se nadam da kad se sredi ova situacija, bit će dolazak. Znači, do kraja juna si ovde? Da. Posle se vraćaš nazad? Posle se vraćam nazad. E, srećaš Marijana, čuješ sa njim? Sa Marijanom smo se čuli, on je bio, da kažem, u komšiluku u Kuvajtu, tako da i on, mislim, sad kraj meseca da dolazi na odmor, pa vidjet ćemo, mi smo stalno u kontaktu i oko treninga i oko nekih stvari, tako da se čujemo stalno. Tamo sarađujemo i sa Jokanovićem i sa Jovovićem i tako da smo imali eto... E se držite vi Srbitan? Pa držimo se, tako imamo jedan kafić gde se pije kafa, da se priča o fudbalu, sportu i da su eto, svi su tamo bez porodica i onda smo jedni prema drugim okrenuti. Kako vreme prolazi? Pa eto, prepodne se ode na kafu, jedno posedi se 2 sata, odemo na ručak kući ili negde odemo, svratimo svi zajedno, posle toga priprema za trening i onda imamo trening u 5, 6, 7, u zavisnosti od toga ko kad zakaže. Sad kad je bio Ramadan mjesec dana, imali smo treninge od 9 utakmice, u ovom kupu smo imali od 11, 10, 11, tako da je sve to bilo... Da se ne naljutiš, ali ti nisi neki domaćin, međutim, pitaću te, s obzirom da se hraniš kako se hraniš, pitaću te kako je
Jel skupo tamo, kako je život tamo? Pa skuplji je život nego u Srbiji ovde. Generalno je skuplji, ali je Normalne su sve plate. prilagođeno tamo onim uslovima. Tako da s te strane mi možemo da sebi priuštimo da odemo i u restoran, da kupimo, ne znam, i tu brzu hranu i da spremimo kući. U tim marketima imate i evropske i azijske, bilo koje kuhinje, tako da možete da sve Recimo, spremite. kafa, pošto je hleb, šta... Pa sad kafa u kafiću, da kažem, u kafiću je otprilike 4-5 eura u zavisnosti, ima negde i za 3, ali eto, to su te neke cene gde idemo mi na tu Perlu i gde su ti lepši kafići, gde su stvarno lepi, lep je pogled oko tebe, prijatno da se sedi, ali u ovim, na primjer, u turskom restoranu može da se jede za 7-8 eura, baš ono, jedan ručak sa supom, sa salatom, sa glavnim jelom, tako da u principu nije Nije strašno. tako Da, strašno. nije strašno. Milano, očekujem neke slike, video materijale, da prikupimo sve i drago mi je da ovo objavimo, pa ćemo onda pratiti tvoj rad dalje. Hvala ti puno i želim ti još mnogo uspeha. Sad, šta da ti poželim, da tamo budeš duže ili da se ovde nešto događa, ali ajde, o Da. tome ćemo nešto kasnije kad znamo šta će biti s Da, Radničkom ovde i košarkom. završi se liga i u košarci i u fudbalu, a ne zna se ni šta će ni kako će, To tako tamo da ne može kažem nikako. to ne. Ja kažem, evo, baš sam juče pričao sa svima tamo, mi smo imali 30-ak onih zvaničnih utakmica, ni na jednoj utakmici nije bilo sporno suđenje. Da li je bio penal, korner, offside, out, tako da je tamo je VAR, tako da stvarno su ljudi podigli taj nivo fudbala baš na visok nivo. Kad budemo znali šta će biti sa našima, vidjet ćemo se Da. još jednom. Evo ti Hvala. ruka, hvala ti puno, pa se Hvala i vidimo. vama.